Odmah moramo da te pitamo ovo što nam je Jelena rekla, kako napreduje pravljenje bebe? Pa vam rekla Jelena. Pa da pitamo tebe. Pa ako vam je rekla Jelena, onda vam je ona rekla. Pa rekla da pitamo, rekla je da ti znaš odgovor. Kada reći ćemo vam kad, kad bude vreme. Sada druga. Nije. Koliko ja znam. A tome radite ili... E, dođi da vidiš. Pozdravi me. Soba Radovanović, mnogi albumi su izašli... Ti ne možeš da reći intervju više. Radanović. Radanović, da. E, mnogi albumi su izašli, da li ste slušali? Kako? Milica Pavlović... Aha, jesam, jesam. Da, sam slušao tuđi album, ne da. Jesam, pa ovaj... Super, drago mi je da, da su pevači odlučili da, ovaj, masovnije izdaju albume, zato što nekako to je po meni nešto što ima dušu i što, bi ljudi koji znaju da pevaju trebalo da rade u stvari. Ovaj, čuo sam Milicin album, Miličin, sve su pesme kvalitetne, ona je osoba koja dosta ulaže u sve to, tako da mnogo mi je drago zbog nje. Kada ćeš ti da... Mnogi su krenuli da objavljuju album. Pa eto, drago mi, ako sam ja bio možda neki, neka prekretnica, pokretač, da, sve to pokrenem, još mi je draže zbog toga. Ovaj, kažem ti, ja stvarno volim kad vidim da nekom kolegi lepo ide i da, ovaj, da vidim da se posvetio svojoj karijeri, da, sve to ide nekim ozbiljnim tokom. Da li ti se dopada album Kije Kockara? I ona izdala nedavno. Pa, nisam čuo, evo iskreno ti kažem, nisam čuo ni jednu pesmu. Mnogi su rekli da taj album je propao, šta vi mislite, pošto niste čuli? Kada je uspešan album, da kažem, svi... nisam čuo. Ne, stvarno, dosta, mnogo radim i, izvini, mnogo radim, ovaj, i baš slabo sam u posljednje vreme čuo. Vidio sam da su još neki kolege izdavali albume, ali nisam stigao da poslušam. Ovaj, Navili smo sa vama sa dobrim pesama, emotivne pesme. Da li možemo da očekujemo neki kvalitetan album od vas? Pa možete, ali mislim da ću prvo da izbacim neki single, pa će onda album. Ovaj. Mislim da ću da, onako, da što se kaže, ono, presečem jednim ovim singlom sad pred leto, tako da album možete očekujete tamo na jesen. Da li tačno? A hoće beba pre albuma ili posle? Pa vidjet ćemo. Ja, pisalo se o tome da je tvoja naša supruga vodila tvoje društvene mreže i da vam bila tvoj fan. Je li to istina ili šta? Pa ti koji su to pisali, uskoro će plate, pošto su dobili tužbu koju smo dobili za laž i za klevetu, tako da... Gde je vaša kuma bila sa Lunom na moru? Pa to je skroz druga stvar. To je skroz druga stvar od ovoga što mene pitao. Dobro, a kako ste se odlučili da vam kuma bude žena koja je bila tvoj ludi partner? Pa, to odlučili smo se. Kako izgleda život u Višnjarskoj banji? Da li vam je kuma otnesla u kući i sa dvorišta? Prelepo, preporodili smo se stvarno. To je nekako podneblje na kako sam ja navikao. Mirnije, dosta mirniji kraj. Ove, ljudi su nekako... spori, neku život je sporiji nego ovamo u centru, tako da me isto mogu sviđa, ja sam osoba koja je odrasla u Zrenjaninu, u Vojvodini, tamo je život onako dosta sporiji i dosta ovaj, laganiji, tako da baš sam se uklopio super, kao da sam se rodio tu. A kako ćeš da se grejaš, sam skupljenja? Na drva. Zašto su skupljena drva dupa? Moj, ja cepam drva od svoje sedme godine, tako da. Slobo, kad ćete ti i Jelena da napravite dalje u stvarno? Pa kad bude malo manje posla. Ovaj stvarno dosta radim, ali planiramo i to, ovaj biće to obavešteni na vreme. Hoćete biti. Vi ste najavili pesmu, da li je to brza pesma ili balada neka? Pa nešto između. Između. Kako to izgleda između? Čućeš? Dobro, samo da ustanovimo. Tvoja naša supruga nije vodila tvoje društvene mreže, tako? Naravno da ne. A fan stranice? Ne. Ništa toga nije isto. Ništa toga nije isto. Koliko ti znači što svakodnevno kači storije sa tobom ili kada te snima i pokazuje... Izvini, možda se podariš ovam ulazišnjom zimom kada? Pa kako misliš, što, kako mi znači, ovaj, to je nešto normalno, njen profil je zaključan, ona to radi zbog sebe i sebi dragih ljudi, tako da to ne vidim ništa loše u tome, to je skroz normalno. Koliko vas znači što ste pobedili, sva priča što se pričalo vama posle realitija, koliko vas to znači, koliko vas to imponuje? Danas ste Sloba Radovanović, ono što se napavljaju. Uzmijem taj telefon. Gospodo, kum Goran Lečić je rekao da prekinemo intervju. Hvala vam, lepo, prijatno. Da li Goran biti kum na vašoj svadbi? Kako? Da li će Goran biti kum na vašoj svadbi? Pa ko drugi?